Kristina, dobar dan ti želim. Izvoli. Dobar dan, Nemanja. Tako je. Ukoliko se nađete u situaciji da vas napada čovek ili životinja, potpuno legalno možete upotrebiti biber sprej. Ono što je takođe važno jeste da prema važećim zakonskim propisima kupovina biber spreja je dozvoljena licima iznad 16 godina. A u čemu je razlika između suzavca i biber spreja, reći će nam Nemanja Antić iz web shopa za prodaju gasnih sprejeva. Dobar dan. Što se biber sprejeva tiče, oni se zovu od engleske reči biber sprej, to je od pepper spray na engleskom, što će reći da su izrađeni od visoko koncentrovanog dela ljute paprike, koji jako invazivno deluje na tkiva, kako ljudska, tako i životinjska. Zato su kod nas zovu biber sprejevi od pepper spray, savršeno su legalni, mogu ih koristiti građani stariji od 16 godina, svrstani su po zakonu o oružju u D list, znači možete ih najnormalnije kupiti i preko interneta. Sama upotreba je vrlo jednostavna, postoji kočnica ovde koja se otvori i jednim prostim pritiskom biber sprej, da kažemo, daje mlaz od 2, 3 ili 4 metra, sad zavisnosti koliko pritisnite taj mlaz. Dele se postoje nekoliko stranih brendova, uglavnom iz Amerike, iz Nemačke nam dolaze, svi su vrhunskog kvaliteta. Imaju sve papire iz relevantnih laboratorija i kod nas iz inostranstva. Sam mlaz može biti u vidu vode, u vidu twistera ili u vidu gela. Bočica je zapremine 30, 40, 50 ili 60 ml. Cena takođe varira od 700 do 2700 dinara. Interesantni su da se mogu koristiti protiv pasa lutalica, protiv napasnika, najčešće u kriznim situacijama u slučaju da vas neko napadne. Posebno interesantan je jedan model koji, da kažemo, ostavlja vam trag na licu fluorescentni koji vam ostaje 3-4 dana, tako da policija kasnije može da vas privede i na neki način da vas identifikuje. A koja je cena tog, na primjer, biber spreja koji ostavlja taj UV trag? Nekoliko modela, on je oko 1900 dinara. Zanimljiva stvar, obično nas kupci pitaju da li to oštećuje tkivo, da li je štetno po kučiće, po napasnike. U svakom slučaju, nijedan biber sprej koji je na bazi paprike nije štetan. Ako se slučajno izložite, da kažemo, biber spreju na oči, na usta, na nos. Koje reakcije izaziva? Pa može da izazove, da kažemo, bol, svrab. Obavezno je da isperete nekoliko puta, da budete oko sat vremena na vazduhu. Pa ako vam i dalje budu bile, da kažemo, povrede tkiva, obavezno se javite lekaru. Takođe u prodaji se nalaze i elektrošokeri. Kako oni deluju i kako se oni koriste? Elektrošokeri takođe se koriste protiv napadnika, izgrednika i napasnika kao defanzivno oružje. Znači sa njime ne možete da idete u napad, već da se branite. Takođe prodaju se u granicama zakona. Njihova cena je malo skuplja, idu od 3000 pa do 6-7. Takođe ih prave američke i nemačke firme, znači radi se o vrhunskom kvalitetu. Najčešće dolaze u paketu da su lampa i šoker. Evo ja ću vam pokazati jedan kako to izgleda. Znači u narodu ih zovu tejzeri, opet je engleska reč u pitanju, ili elektrošokeri. Radi se o nekoliko hiljada volti napona. Oni su možda malo lošiji od biber sprejeva, odnosno malo manje efektivni jer morate da imate tet-a-tet naslon na telo ako želite nekoga da se odbranite od nekoga. Dok za biber sprej to nije slučaj, gađaju do 4 metra daljine. Elektrošokov mogu da kupe lica starija od 18 godina, je li tako? To je negde razlika u odnosu na biber sprej. Tako je, zato što se ipak radi malo o masivnijoj, da kažemo, stvarčici, elektrošokeri u pitanju, ne zna se kako će ko zloupotrebiti, ipak deca su mala, pubertet je tu i svašta tu može. Svađe su oko navijača, zato je to, da kažemo. U drugim zemljama je liberalno tržište, možete i oružje da nosite, a kod nas ne može. Hvala najlepše na ovim dragocenim odgovorima. Eto, kao što smo čuli, biber sprej mogu da kupe lica starija od 16 godina, a elektrošokere lica starija od 18 godina i naravno treba da se koriste pažljivo samo u situacijama kada je neophodna samoodbrana i kada ne postoji drugi način da se odbranite od napadača, bilo da je reč o čoveku, bilo da je reč o životinji. Toliko za ovo javljanje. Nemanja. Kristina, ponesi par komada tog bibera.